Ovako je to bilo. Sanja je viknula nož. Nekoliko klinaca se sakrilo i ja sam pošao. Nigde nikog. Evo, ovako je to bilo. Primetio sam je pokraj šupe, bašte. Mahao. Evo, ovako je to bilo. Ja sam je pratio tiho po travi, dok su klinci drvo pljuvali i vikali. Evo, ovako je to bilo. Sanja je sela, zabacila glavu i rekla, našao si me, našao si me, mile pile. Našao si me, našao si me, mile pile. Nigde nikoga. Evo, ovako je to bilo. Nigde nikoga. Samo oči joj tamne i ruke opuštene i usne nasmijane na dohvat ruke, a nigde nikoga. Evo, ovako je to bilo. Crvenilo me neko oblilo. Htio sam, nisam smeo. Nisam smeo, mada sam htio. I ne znam zašto povikah, našao sam te. A onda sam otrčao, prvi drvo dotakao. I od tog dana pa sve do danas ja pljunem svako drvo koje vidim. Eto, tako je to bilo. E, ljudi, sad ću ja da tražim, na mene je već. Ti nikoga ne bi vidio sa tim dubinima, no sva tebe bi vidio. Pa ti bi da ti bi ne vidio, ja sam ti rekla. Hoću da me znamo što da moraš da naći da sviraš ti staro, kao mile pile. Ako me ne vidiš, ja bi se čuo. Vidi, ja sad ću pa mi znači. Odvrtio je! Jesi, jesi, jesi! Thank you.
smo igre odigrali. Izmislili smo i nekoliko novih. Ništa. Dosadno. Bili smo zaljubljeni u Sanju, pa je to je do Sanja. Izvini, Sanja. Nije to bila prava, Ljuda. Ali eto je te čovjeko. Ko je jedniče svako dugo ne ide u školu? Mnogo reći kad škole radiš, a ti ne ideš u školu. To ima smisla. Ovo su ljudi, a ne mi. Mi smo za njih dvoje. Tri ide kakve sa Havaja, Ansira, prvog zmaja. Baba, reći kako izgleda. Strašno. Tako ja me naš dopisno. Zmaj će dospiti do visirno 8.000 metara. Da će biti svetski rekord za bebeću žutinu svojih njih. Hoćete li da ih preskimnemo? Da napravimo najbolje zmaj na svetu koji će letati do Marsa. Do Marsa? Pričaš gluposti. Ne zvao se više Vaja. Napravit ću takvog zmaja, kakvog nikad nije bilo. Nić ikad više biti. Bez motora i bez krila. Do sunca će doleti. Ih, do sunca. Ne kaže se doletiti. Preteruješ, Vajo, i ti. Ne zvao se više Vaja. Napravit ću takvog zmaja. Od bambusa i papira. Odletat će baš do Marsa. I još dalje. Do svemira. Kad se Vaja zainati, on ne bira. Ne zvao se više Vaja. Ako bude boljeg zmaja. Crvene će. Ja vam kažem. Oni i klinci se Havaja. Ovo ću vam još otkriti. Od mene će bolji biti. Olaki, obećanje, teško ga ispuniti. Miće će da nabavi papir. Sanja će doneti boje. Mila je kanak. A ja mazim sve. Moramo brzo raditi. Na posao. Što je bilo? Gde ja da nađem toliki kanak? Jesi li ti normalno? Ova današnja deca nemaju ni upola razumijevanja za mene koliko imam ja.
Pa majku mu, kad mogu ja da imam razumijevanje ovako star, što ne bi mogla da imaju djeca? To ne razumem. Evo da me ubiješ, to ne razumem. Ja sam bio dete, ali znao se neki red. Šta je ovo danas? Zmaja pokušajemo na mjesec. Tamo će se odmoriti dva dana.
Nakon što krene sa mjeseca, šaljemo ga na jug. Dalje, ako se ne vrati Saturn sa Jupitera, to je dobar znak da je Zemlju ukradu. Gdje ga ukradu, taj planeta i naselju. Znači, da ima decetu, ima i odrasli. Da, i opet. Smo mogli raditi na pencil, ciklo na predale, pa i na kanal. Če biti uopće dovoljno to kanal? Ne bi, kada sam kupovao kanal, tražio sam od prodavca dovoljno kanala za 3 svjetlosne godine. On mi je rekao, nema se brineš, ovdje imaš dovoljno za 3 godine i 3 dana. Kako i dana mi se rađa. Ovo je napisao da Quincy na Jupiteru znaju košanja zmaja. Zdravo, Quincy i ostali. Ovog zmaja Elvira napravio lepi plać. Nemoj da lažeš, djecu, kako ti nije sramota? Imam bolje pismo. Ovog zmaja Dodarića konstruisao lepi mić. Vuče moj aviodromobil.
Vidi, on može da leti, da plovi i da se kreće po putu. Naravno, kad me prati vetar, kad ima vetar. Ali mi se ne kupa vetar. Dete, dete, baš si dete. Pa, gde je? Već 30 godina putujem ovo mojo vozilicom, jedrilicom, letilicom i podvodnicom, ako treba. Jedro ostane na površini, a ja plovim ispod vode. U mojoj ulici živi sreće. Možda je opet ostao bez para. Po zanimanju je tapeta, a možda opet buđe. Vetar na metar. Bilo bi moguće da je izvodljivo. Bilo bi moguće da je izvodljivo. A neke je bolje sakrive. Samo gde? Nisam pametna. Lepo, nisam pametna. Moja komšinica, debela Mica, što mi redovno izlači uši, odnela je vetar u svoju šupu da je on tamo već sluši. Kao optužba, dobro je, ali kao istina, malo vredi. Bojim se da je reč zade. Nekoga je ukrao i sad će od mene da traži pare. Svi da znaju da je vetar meni najpotrebniji. Pa moj prijatelj ponavlja čaca. On već imao probleme i brige pročita, da prepiče srce knjige. Nije lepo prijete ga što ga tuži. Pa vam možemo za vetar, da mu služi. Nikad se ne zna. Molim vas, molim vas. Ja molim decu i putnika i onu mačku što tamo drema da odmah napuste dvorište ovo. Ovde se uskoro suđenje sprema. Izvolite, izađite. Kome se sudi? Jednom bezobraznom, nevaspitanom, tvrdoglavom i napuštenom vetru. Građani su ga tužili i ja sam ga posle velike muke možda i uhvatio. Prosto nisam pametan, da li je uhvaćen ili nije. Ovo mi je bio najteži zadatak u karijeri čuvara parka. Rekli su mi da su sve prirodne pojave pod mojom kontrolom i odgovornošću i zato kad bih znao da sam vetar uhvatio, najsrećniji ja bih bio. Ovo prvi put čujem da neko sudi vetru. Već 30 godina putuje moj avio-dramobilom. Ništa slično nisam čuo, video, ni sreo. Neverovatno. Molim dozvolu za ovo čudo. Prošao si kroz park sa ovim šta god. Dozvolu. Ne, ja se krećem kuda me volja. Dozvola se izdaje samo za dozvoljene putere. Ja idem gde mi se hoće. Putnik. Dana tog i tog. Nije imao dozvolu za voženje, letenje i čačenje. Ovo čačenje ima posebno da te košta. Čačio si po parku, a sad napolje. I mi ćemo doći na suđenje. Ja vas nisam zamolio da dođete, već da odete. Budite ljubazni, izvolite i izađite. Wow. Hvatao sam u životu 100 lopova ovog sveta. Čak sam dva put uhvatio dva lopova sa planeta, meni sasvim nepoznati. Brži sam od samog tigra. Okretan sam kao čigra, ali dok sam vetar bio, na samrt ja sam bio. Tako sam se morio. Najgore... Posle svega, još me noću brige muže. Ne znam šta sam uradio, da li sam ga uhvatio. Plavi bokal,
Dobijem na drago čike. Hvali Boga, uspomen, samo češki keramik. Piše Mira iz pretkađa, kolom je kraj fabrike. Broj 2 za. Zvono ne. Nije istina! Boka mi je razbila promaja. Molim časni sud da razlikuje promaju od vetra. Promaja je veštački vetar. Kao što postoji cveće od plastike, tako postoji vetar od otvorenih prozora. Tako da sve što duva nije vetar. Ko je ovaj grlati čovjek? Ko ste vi grlati, gospodine? Ja sam najveći živi tu. Dolazim kao branila cvet u ime ove dece. Jel' tako, deco? Tako je! Tišina! Sve ću vas izbaciti, sudnice. Pardon, zboriš. E, sudija, druže, druže. On nema dozvolu za voženje, letenje i čanđe. On nema jednom tri, pardon, nema četiri dozvole. Nemaš dozvolu ni za podmorničenje. Rekao si da roniš sa onim čudom. Tišina! Putniče, sjedi tamo. Govorit ćeš kad te budem pitao, a ne kad se budeš nervirao. Neću da čujem prelamu. Nemam ni ja živa. Vetar mi je, mogu reći, neprijatelj od svih reći. Ja podignem krov na kući, krov 6 točak. 5 oluka, 3 antena. A on dođe i čas mu sude, pa oduva sam i mene. Oduva mu bez kuće, te opet nijemam kuće. Čas mu sude, veruću. Građanin sam dobar bio, ali evo, ovih dana kada za riječ vetar čujem, naježem se, pozelenio. Počeo sam i da psujem. Pismo piše farmer Mika. Sad beskućnik izvoli. Ja tog Miku poznajem. Gdje god se nekom sudi, on šalje svoju tužbu, nadajući se da će dobiti nešto para. Profesionalna tužba. Tišina! Sada neka uđu oni koji su najviše oštećeni. Ne vredi ni pol pare. Ne. Pitajte me da li sam ljubav. Pitam vas.
Gdje si vetre prošlog petka u 18 sati bio? Učao sam za dvoje. Mano ne bi u Africi. U Africi, u Africi. A da nisi prošlog petka bio kod nas u Africi? Šta se ovo sa mnom zbiva? Da, da je nešto! Nije valjda da ja nemam više dara za čuvara. Svi vidjeli negde vetar i svako je sa njim bio. A samo se ja još pitam, da li sam ga uhvatio? Već mi savest ne da mira i u sebi se strašno borim. I dođe mi života mi samo sebe da zatvorim. Ide da se povuče i da donese presudu. Težak slučaj. Molim vas, nemojte zaboraviti da vetar očekuju žitna polja u Rusiji, proleće u Japanu, jesenje lišće u Parizu, prodavce balona, ptice selice iz obetskog bara, letnice u Španiji. Naš karinski zvor! I moj aviodromobil! Stigla je odbrana. U ime djeca ovoga grada, molimo vam da se ne sluđi dečaka, vetru. Kako može da bude ošina meta visok meta? A ovi građani vam dosađuju svaki dan. Zaboravili su kako je vetar dobro učinio. Vetar donosi čist vazduh, pomaže biljkama da rastu, a pticama da lete. Svim drvećima potrebna je struktura vetra. Sve znam. Ima li šta da kaže optužba? Prvo, ja nisam kriv za ovo što ljudi pričaju. Nisam kriv kao što nije ni kriva moja sestra Kiša kad neko počne. Ne može suva glava i zalivena polja. Još nešto. I mene možete suditi, ali me ne možete zatvoriti. Evo neka kaže čuva, da li mi uhvati? Hvala si me namučio. Ja sam ovdje samo zato da čuvar ne bi izgubio posao. Njemu je rečeno da me uhvati i jasno to pristam. Nikad se ovako jadno i bedno nisam osjećao. Moj ugled je u mojim očima pao. Ne znam da li će uskoro novi zadatak naići i da li ću ikada više srušeni ugled ići. Idem da se povučem i da donesem presudu. Težak slučaj. Jasno mi je kad... Kada će ovaj cirkus da se završi? Nisam okrečila šupu, nisam spremila zimnicu, nisam unela peć. E, a čitala sam. Pisao je jedan mačak naučnik, da gore daleko među zvezdama postoji jedna mačja planeta. Tamo svi rade za mačke, a one se samo udešavaju i učestvuju na izborima lepote. Ja bih bila mis svemira. E, da umjesto šapa imam krila, a da odletim put svemira, najsrećnija ja bih bila. Mojom jednoglasnom odlukom vetar se oslobađa optužbe. Građani se mole da ne dolaze ovamo i da se ne žele na prirodne pojave. Ako im je dosadno, neka idu u bioskop, neka se kataju, žene, udaju, neka idu na izlog. Ja sam sudija za ljude. Slobodan si, momče. Želimo da naš zmaj odleti do najdaljih zvijezda. Hoćemo preobrazniku da saznamo ima li još negdje dece. Moraš nam pomoći. Uložili smo sve u ovog zmaja. Dobro je nam prosto. Ko će da leti na zmaju? Ko će biti zmaj na ovu? Ne zmaj sam u sve. Niko, mi moramo školu. Kako bismo pravdali tolike svetosne časove? Neće niko letiti. Onda ne može. Žao, ali na takvom i dugom teškom putu, svaka zemljska letelica mora imati bar jedno člana na sebe. Tako piše u zakonu za poznavanje planete zvezde. Ne mogu da dugo protiv zakona, moramo žuti. A ideš li ti u školu? Ide. A u koji razred? 35. Naša škola dugo traje. A ko ti je učitelj iz lepog ponaša? Učiteljica luda, a učitelj dobro? Molim. Onda si ti, brate, zlato od vetra. Hajde pa da se više ne viđemo po suđenjima. Mnogo si me naučio, mada si dobar bio. Doviđenja. Ja.
Čeka me stotinu obaveza širom sveta. Ja vodim brigu o čistoći reka, planina, jezera i mora. Hajde već, pomozi mi da krenem. Podugo. Ja uskoro krećem. Da li ste odlučili ko će da leti? Gospod, odlučite! Neka leti mačka. Zašto ne? Leteri su psi i miševi. Neka poleti i prva mačka. Neka leti svoja luda glava. Neka leti! Neka leti! Neka leti! Kad bolje razmislim, zašto da ne? Šta ću ja ovdje? Djeca me vitlaju, kjerovi me vuku za rebro, a miševi mi se smeju za leđa. Kakav je to život? Umalo je kaže mači. Pazi, to je mači život. Hrana je sve gora. Idem, hoću da vidim neke nove planete. Idem. Nek' molimo sve nebesne da se odakle od nami. Koji pravac želite? Prema Jupiteru, molim. Ne mački. Ja ću da izvedem zmaje zemlje neko reže, dalje ona odlučuje. Molim se, pravac Jupiteru. Samo vi mene pustite. Znam ja gdje ću. Pravac, mačija planeta. Presjeći ću kanar i odletit ću gdje ja hoću. Može. Još jednom, molimo sve pretpostavljene da se odmah znajdemo. Deset.